Danas ću vam pokazati kako da presađujete paradajze i paprike iz kolektiva u svoju gredicu i to u gredicu u kojoj još uvek nismo ubrali pretkulture. Zapravo imali smo jako hladno proleće i pretkulture kasne, ali to ne znači da treba da kasnimo sa presadnjom glavnih kultura. Zato ćemo danas da ubacimo glavne kulture u gredicu koju smo zajedno poseli. Zapravo ovo je plan gredice. Svi vi koji možda prvi put gledate setvu ove gredice vidjet ćete čitav plan. Kao što vidite, trenutno se na gredici nalaze pretkulture. Dakle, za sve vas ova gredica je puna hrane. I u ovu gredicu više ništa ne može da stane. Zapravo to nije tačno. Vidjet ćete kako ćemo danas ubaciti glavne kulture. Jer to će biti pre svega lep prizor i vrlo efikasno. Jer ćemo imati glavne kulture koje rastu. Dok njima ovaj prostor bude potreban, mi ćemo svakako ubrati sve ove pretkulture. A pretkulture će ujedno da ostvaruju svoj posao i svoju ulogu i štitit će naše glavne kulture. Analiza koja je na ovoj gredici postavljena je upravo ova. U pitanju je analiza za zaštitu mrkve od mrkvine muve i mrkva nam je glavna kultura, ona je nikla. Sve ovo zeleno su sporedne kulture i njih je trebalo obrati pre ubacivanja glavnih kultura. Ali zapravo to i ne mora da se desi jer sezona nekada može biti hladnija kao ova, ali to ne znači da treba da kasnimo sa glavnim kulturama. Ovo su nam gore glavne kulture i sada ćete vidjeti kako to izgleda na terenu jer ja sam već poređala dole ispod same gredice glavne kulture. Stanje na gredici je takvo da je bukvalno sve niklo. Dakle, sve ono što smo posejali je na svom mestu. Još uvek nije dospelo za berbu i dospeće za berbu za nekih 10 dana, ali sada ćemo na mestima koja su predviđene za glavne kulture i da ubacimo glavne kulture. Dakle, to su nam na početku pored graška kupusarice. Treba njih ubaciti. A ovdje bi trebalo ubaciti paprike. Vi ćete ubaciti paprike, ja sam ubacila jagode. One su bile višak i tu sam im postavila mesto. Evo, možete i vi imati inspiraciju za sadnju jagoda. Niska boranija koja je spremna. Nakon toga ubacujemo paradajz koji je spreman. Ovaj celer je višak. On nije deo ove analize, ali ubacit ću ga između paradajza jer ima prostora između paradajza. Patliđan, umesto patliđana ubacit ću paprike jer za patliđan je rano, ipak još uvek nije maj, savjetujem da samo patliđan od crvene zone ubacujete kasnije i naravno ispred bobova ubacit ćemo ovaj praziluk. U ovoj analizi imamo grašak i salatu koji su čuvari mesta kupusaricama. Dakle, sada je cilj da se kupusarice ubace između graška i salate. Dakle, tu postoji mali prostor, naprave se gnezda, one idu na 30 cm, ovo je 1,20 m širina, dakle ovdje nam stanu 4 sadnice kupusarica i kupusarice dok budu porasle, ova salata će se i na neki način presađivati u bašti i obrati. Grašak svakako pada sa strane i kupusarice će imati zaštitu od buhača, a pritom rašće, jer svim ovim biljkama je potrebno sigurno mesec dana da razviju jak koren, a za to vreme sve ove pretkulture će biti obrane. A sada radimo ovaj deo gde ubacujemo kupusarice. Vidite, ovo je mrkva. Mrkva je nikla, to je ta mrkva. Ovdje imamo salatu i grašak. Evo, pogledajte, salata i grašak i ovdje na ovoj poziciji ću sada ubaciti kupusarice. Na ovoj poziciji napravit ću gnezdo. 10 cm prečnika, dubine 10 cm i gnezdo se naravno puni mešavinom 3-2-1. I to je potrebno zaliti, ja ću naknadno da zalijem. I tu se ubacuje kupusarica. Sada ću napraviti 4 gnezda. Vidite, 4 gnezda, pri čemu uopšte nisam narušila nikako rast ni salate niti graška. I sada ću tu ubaciti sadnice kupusarica. Ja ću ovdje odraditi miks. Vi možete ubaciti bilo koje sadnice. Evo ga. Ubacila sam je između salate i graška polako i sada te kulture rastu zajedno. Vidite kako to izgleda kada je završeno. Pored je grašak, pored je salata i između se nalaze kupusarice. Ova analiza ima nekoliko blokova i svaki blok zapravo počinje i završava mrkvom. Sljedeći blok je upravo ovaj koji gledate od ove mrkve do ove mrkve i između bi trebale da uđu paprike, ali ovdje su posađene već
jagode, ali evo možete da vidite, recimo zamislite samo da sam na tu poziciju ubacila po jedan par paprika. Paprike idu na 30 cm, tako da vam ovde mogu stati recimo 4 para paprika po ovoj širini. Mi sada radimo sadnju po širini. Sledeći blok je od ove mrkve do ove gdje imamo rotkvice, mladi luk, spanać, da vidimo na terenu. To je ta mrkva, ovo je rotkvica, evo već se crvene male rotkvice, bit će to uskoro za berbu, mladi luk, spanać i to će za nekih 10 dana dospeti za berbu, ali sada je bitno da ubacimo seme niske boranije i njega ću ubaciti upravo ovde. Dakle, pravit ću gnezda i radit ću direktnu setvu niske boranije. Napravila sam 4 gnezda, razmak 30 cm i toliko vam stane po ovoj širini. I sada ću ubaciti po 6 semena, u pitanju je niska boranija, žuta olovka. Ona ima vegetaciju do 55 dana i prva dospeva za berbu svakako. Vidite kako se ovde bukvalno između ove dve kulture ubacuje treća kultura, jer dok boranija nikne, dok se ona razvije, dok njoj bude potreban ovaj prostor, ovo i ovo vi ćete ubrati i onda vam na ovoj poziciji ostaje niska boranija kao žbun, imaće prostor da se razvija, mrkva s jedne strane, mrkva s druge strane. Završili smo kupus, paprike, nisku boraniju i sada je na red došao paradajz. Zapravo paprike ću baciti ovde pa ću vam pokazati tu kolektivnu sadnju i sada ću vam pokazati sadnju paradajza iz kolektiva. On se sadi u paru, ali mi se trenutno nalazimo na ovom bloku pa ću vam pokazati gde ću ovde sada da ubacim paradajz. S obzirom da paradajz ide u paru na metar, ovde nam stane jedan par na početku, jedan par na kraju. I kao što sam rekla, ja ću baciti celere između zato što imam višak sadnice. Na taj način ću dodatno da zaštitim paradajz. Mi se nalazimo u ovom prostoru i u taj prostor nam treba ući paradajz. Jedna sadnica će biti ubačena ovde, druga sadnica će biti ubačena tamo na kraj, a između, pored luka, ubacit ću sadnice celera. Ovde mogu da stavim 4 sadnice celera. Za paradajz pravim nešto dublje gnezdo, do 15 cm dubine, punim ga mešavinom 3-2-1. I ovaj paradajz je u kolektivu, evo hoću da ga vidite koliko je on zapravo veliki. Paradajz koji nije pikiran, paradajz koji je posejan i tako je rastao, dovoljno je čvrst za presadnju i sada je potrebno samo da izvučemo bilo koja, eto 2 prva paradajza, jer ćemo spojiti ovaj par. Možete slobodno ovako da taj par spojite, da bi koren bio na neki način priljubljen i ubacujemo ga u gnezdo tako što savijamo koren da se posadi što dublje. Vidite, do prvih listova je zapravo posađen paradajz. Kada je u pitanju uzgoj sadnica paradajza, svake godine sam se mučila pikiranjem paradajza, imala sam one velike sadnice, dok nisam shvatila da se paradajz čak najbolje prima onako kad imate ovako male sadnice iz kolektiva, zato što ih je lakše presađivati, tako da ove godine nikada lakše nisam uzgojila presadu, samo sam posejala paradajz, pustila ga da poraste, pustila ga čak i da preraste, da pada sa strane, on je sada ojačao i spreman je za presadnju. Paradajz i veći se lako sadi, samo je bitno da ga savijete u stablu i da ga ubacite što dublje do prvih listova. Sada bi trebalo da ubacim još jedan paradajz tamo na početku. Paradajz je posađen sa gornje strane, a sada sa ove, sad sam ja sa druge strane, zvaćemo je donja i imam sadnice salate na ovom mestu. Ako vam se tako nešto desi, samo uzmite ove sadnice, njih ćemo presaditi na neko drugo gnezdo, a na ovu poziciju ću napraviti gnezdo i ubaciti paradajz. Dakle, sve te prepreke na putu su zapravo lako rešive. Evo ova rukula uskoro ide na rezanje. Ponovit ćemo, vidite 2 sadnice, možete i različite sorte da spajate, samo ih malo spojite u predelu korena i ubacujemo ovako i samo do prvih listova.
Ovo je celer listaš koji sada ide između paradajza, slobodno ga ubacite jer je jako dobra zaštita od moljca. A zašto ga pokazujem? Zato što je celer najveća frustracija baštovana. On je jako mali, dugo, sitna sadnica, zato što celer dugo razvija koren. Dakle, njemu je potrebno nekada i mjesec i po dana da razvije koren. Kada razvije koren, raste preko noći. Dakle, ovaj celer je buknuo baš nekako na očigled mene. Mogu da pratim svaki dan njegov rast i sadnice su čvrste. Evo ih, spremne za presadnju. Ovdje ću baciti 4 sadnice celera i taj celer će štititi čitavu gredicu. Završili smo paradajz, idemo kod patliđana. Kao što sam rekla, pravim malu izmenu. Umjesto patliđana ubacit ću paprike. Za patliđan je rano. Patliđan baš kada je jako toplo i kada ugreju ubacujete. Inače, zaista je osjetljiv na stres. I ovdje imamo, dakle, od mrkve do mrkve, spanać, mladi luk, salat. Da vidimo stanje na terenu. Evo ga, od mrkve do mrkve, spanać, mladi luk, salata, sve je školski niklo. Inače, ovu salatu mogu da presađujem svuda po bašti, a može da ostane tu u kolektivu da se bere. I sada ću paprike da ubacim ovdje. Ovdje će stati 4 para paprika na 30 cm razmaka. Isto pravimo gnezdo, 15 cm dubine, 10 cm prečnika. I uzimamo ove paprike iz kolektiva, 2 paprike i ubacujemo jednako kao paradajz duboko do prvih listova. Vidite kako ja nisam pikirala paprike, zapravo sam oslobođena svih tih viškova radnji. Dakle, sve ono što ne moram da radim i ove paprike se lako primaju i zaista je najjednostavniji način za uzgoj presade. Samo sam posejala i sada ću presaditi. Sada sam već ubacila paprike, ostaje nam prazeluk. Prazeluk ću ubaciti ispred boba, odnosno između mrkve i boba. A evo, pogledajte kako su paprike našle jako dobro mesto. Onako nekako sam ih uvukla između mladog luka i salate. Dakle, ostalo je ovdje da na nekih 15 cm do 20 ubacim po jednu sadnicu prazeluka. Ubacujem 5 sadnica koje moram da ošišam. Skida se vrh, skida se koren, spremne su i samo se lagano ubacuju u gnezda. Uveliko pada kiša, to je sve za ovu sadnju. Šta sve imamo na ovoj gredici? Grašak, kupusarice, salatu, mrkvu, spanać, zatim luk, ovdje su jagode, kod vas bi trebalo da budu paprike, rukula, mrkva, rotkvice, zatim mladi luk, niska boranija, spanać, mrkva, rotkvice, salata, paradajz, celer i mladi luk, ponovo mrkva, spanać, mladi luk, paprike, kod vas će biti patliđani, salata, mrkva, prazi luk, bob. Sa strane treba još da ubacimo sideratno cveće. Dakle, u vrhu gore ide suncokret, amarant. Oni su u aprilskom rasadniku, još uvek su mali, pa ću ih ubaciti. Kadifica i neven i naša gredica je gotova. Sad možete da zamislite za nekih 10 dana kako će ovo biti fantastičan prizor. Nadam se da ste sada savladali tehniku presadnje paradajza paprika iz kolektiva u gredicu. To je sve za današnju epizodu. A ja ću vas samo podsjetiti da su još uvek dostupne 2 verzije projekata bašte. Projekat bašta za 10 gredica, projekat Balkon bio bašte za sve 3 klimatske zone. U pitanju su gotova rešenja, doživotna rešenja, gde je svaki korak unapred isplaniran, snimljen i ucrtan. Sve je to dostupno 15. maja kada se prodaja projekata završava i zbog mojih unapred isplaniranih aktivnosti nećemo organizovati novu prodaju projekata bašte do kraja ove godine. Ukoliko želite više informacija, link za više informacija nalazi se u komentaru ispod ove epizode, a ja vas pozdravljam. Evo da ne pokisnemo, odlazimo kući.